Te volim. Nemoj da lažeš, to ko ja zamrzim. Volim, zemu, zavol. Mrzim te, mrzim te. Ja tebe ne mrzim. Završili smo. Ja tebe volim. A smo završili. Definitivno kraj. Definitivno kraj. Misliš? Ima li ikakve šanse da mi pružiš još jednu šansu? Još jednu šta, ali ide u pitanje. Nek bude ovo posljednja. Šalim se, pretposljednja. Možda će još jedno sranje napraviti. Šta? Pa još neko sranje, ako ono baš... Šta se zapraviš sranja? Pa daj mi još dvije šanse da imam. Dvije šanse? Da. Znači, mogu da napravim još jedno sranje i da mi oprostiš. I posle, još jednom da mi oprostiš i to je to. Posle, ako stvarno napravim neku grešku, treba mi objasniti. A daj mi još dvije šanse, molim. Neću praviti sranja, posle dvije šanse. Još ovo malo da se i živim, dok se ne oženim. Odje si da za mene? On svatbu ovdje pravim. I dok se ne oženimo, ja ću da budem momački život da vodim i onda kad se oženim smirujem se do kraja realitija. Kako lažem? Ne lažem stvarno. Pusti mi da se i živim još malo. Ko ti brani, radi šta hoćeš. Znači, ne smeta ti. Zeleni, zeleni moji su poslali. Stegni me malo. Neću da stegnem, bit će poslije da te dam. Se radi šta hoćeš. Samo što dalje od mene. Da ne prilazim, ja. Da. Ja, vidiš ti, kad bi se ja smuo s tobom, to bi bio cirkus. Što? Ti ne mogla se smiriš, ne bi mogla da razumeš moj život. Koji tvoj život? A buran. Buran. Radi šta hoćeš. Ajde, prosti mi još dva puta i onda poslije ti dupi. Nemoj se sprtaš više sa mnom. Marijana. Molim. Najviše te gotim. Pa šta? Daj mi dve šanse još. A šta ćeš da uradiš? Šta ćeš da uradiš? Je li nešto opasno? Nego? Kao i do sad. Vidi kako ti samo nabacu. Evo ti iskoristi šansu. Sad. Mene ne interesuju. Možda oni mene provociraju, namjerno me gledaju i ližu mi usta i namiguju mi, a mene ne interesuje. Sve te interesuje. Jedna mala. Da te nervira, prijatelj. Da. Mrzim te, ubila bi te. Što me mrzi? Od ljubavi. Ubila bi te od ljubavi. Što radiš? Ne. Šta hoćeš? Šta hoćeš koji k***? Neću se te poljubi, jel? Ne. Boli me baš. Sad me baš boli. Eto, pošto mi se tu kočiš za sve se ljutiš, šta hoćeš od mene? Gdje idem, koga gledam, šta radim? Kako misliš ozim u vezu? Što završim, sad tu kod. Hoćeš? Šta se smiješ? I ovaj pritisak, stvarno je to. Nemoj to da radiš, jer smo raskinuli drugarstvo. Pa šta onda? Da, da, ono sve slušao Stanju. Stanju joj kaže, sad sedi. Stanju ovako radi, pa šta mora, ne, ne, ne. Stanju ovu radi. Ona sedi, pa ljuta. Nije tako. A ovo je bilo sad ovako.
Stani, ja samo ovako uradim. Bap! Ona kao... Ne, serijalno. Ja da sam htio slušao bi ženu. Ubica ne mora pustiti. E vidi, ti ovako pokaš ovo nas jedno. Ti ovo ono... A ovo sve tebe slušaju.